Zahvaljujem, predsedavajući. Ja bih samo pred kraj ove rasprave da podsjetim još jednom da građani Srbije nakon donošenja ovih zakona neće osetiti boljitak. Boljitak će osetiti tajkuni koji će sada moći da legalizuju svoju imovinu. A što se tiče kvaliteta građevinskih proizvoda, i dalje ćemo imati sumnjivi kvalitet. Provera se neće vršiti pre njihove ugradnje. Dakle, postoji i dalje opasnost da imamo i smrdljive zgrade i rušenje zgrada i interesi građana nisu zaštićeni. Pošto sam već dobila jednu opomenu u ovom istom okruženju pre neki dan kada sam prozvala ministra Zoranu Mihajlović zbog onakvog ponašanja kada je Kyle Scott rekao da Kosovo i Metohija nisu deo Republike Srbije, već su nezavisna država. Evo daćemo šansu ministru Zorani Mihajlović da ona sama kaže šta je njen stav. Da li su Kosovo i Metohija deo države Srbije i da li će ona makar naknadno da to objasni ministru, da objasni ambasadoru Sjedinjenih Američkih Država. I moja lična molba da se ministarstvo koje ona vodi u buduće zalaže za gradnju puteva unutar Srbije, da se povezuju istočni i zapadni deo, da neko iz Pirota može lako da dođe u Požegu, Užice, Prijepolje, a ne da gradimo put prema Draču i da Srbija finansira interese Albanije. Hvala. Hvala. Imamo prijave po poslovniku. Vi, koleginice Janjušević, očigledno imate neku fikciju kad je u pitanju potpredsednice vlade Zorana Mihajlović, ali dobro... Ne, hvala. Doktor Zorana Mihajlović ima reč, izvolite. Znate šta? Prvo, kada pominjete ovaj autoput Niš-Merdare-Priština i zalažete se da se ne gradi, onda bih ja rekla da vi ste prvi ti koji mislite da Priština nije u Republici Srbije. Dakle, ne razumem. Dakle, vi ste protiv toga. Tako da taj stav u stvari nama govori da se Dveri zalažu da Kosovo bude van Srbije. Jel Priština gde? U Albaniji ili na Kosovu? Jel Kosovo deo Srbije ili nije? Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, govorite pre svega neistine pred građanima Srbije, jer imamo direktan prenos i zbog građana Srbije. Rečenica da će tajkuni sada moći da ozakone svoje objekte i da će kriminalci i tajkuni sada moći da grade je laž. Zato donosimo izmene i dopune ovog zakona, upravo da tajkuni i kriminalci ne bi mogli da grade nelegalno. Prema tome, bar se informišite ili pročitajte zakon. Što se tiče bilo kakvih ličnih molbi, ja mislim da ste vi prespavali neko vreme i da ne znate da se Srbija razvija i tekako, ne samo izgradnjom autoputeva, nego bogami regionalnih i svih drugih puteva. Stranka koja se zalaže za vešanje i za ubistvo predsednika, premijerke i tako dalje, da li uopšte treba da odgovaram na vaše lične molbe? Ne treba. Hvala, potpredsednice vlade. Doktore Vesoviću, nemate, znate i sami. Izvolite, ja nisam čuo, ali naravno, izvolite. Stenogram postoji na svu sreću, pa možemo i da naknadno ustvrdimo ono što ja sada kažem. Samo nastavite, naravno, verujem vam na reč, nisam čuo, samo izvolite. Da, budite sigurni, nisam sklon izvrtanju tuđih reči, za razliku od gospođe ministra koja je to neposredno pre mene uradila. Dakle, ako je ministar dobro slušao narodnu poslanicu, ona nije rekla Beograd-Priština, nego Beograd-Drač. Drač. Znači, opet postoji stenogram. A ako pričate o Kosovu, mi iz Srpskog pokreta Dveri pričamo o Kosovu i Metohiji. Moram i to da vam skrenem pažnju. Dakle, a ako imate potrebu, gospođo ministar, da upadate u neku polemiku o vešanju, pitao sam vas juče da li vi podržavate to
da je Srpski pokret Dveri i poslanici opozicije oligofreni. Zdravstveni sam radnik, vi ne morate znati šta znači mentalna retardacija, duševna zaostalost, slaboumnost. Prema kvocijentu inteligencije se deli u tri kategorije: debilnost, imbecilnost i idiotija. Mi smo to čuli od vaših narodnih poslanika iz vaše političke opcije. Da li vi to podržavate? Juče sam vas pitao, niste mi odgovorili. Ja sam se ogradio, ja nemam problem da se ogradim za ono što nije ispravno. A pričate nam da smo svi isti, pričate da smo, a onda odjednom vaši naši. Nije to u redu, gospođo ministre. Mi moramo da pokažemo odgovornost za svaku izgovorenu reč. I mi sa ove strane i vi sa te strane. Jer ja zaista duboko verujem da niko ovde ne voli više Srbiju od mene, niti sebi dajem za pravo da smatram da je drugi vole manje no ja. Ali se meni imputira non stop izdaja, izdaja, prodaja. Aman, aman, hvala. Hvala doktore Vesoviću. Reč ima profesor doktor Zorana Mihajlović, izvolite. Samo da bude jasno svima, dakle, pokret Dveri, zalažete se za pravdu, dakle, a onda vidimo sa druge strane pozivate na ubistvo i vešanje. Verujte, radije ću da budem šta god, ali ne prihvatam da me ubijete ili bilo kog drugog, dakle, govorimo i o predsedniku i o premijerki. Zalažete se za Kosovo, puno su vam reči i usta Kosova i Metohije, a protiv ste autoputa do Prištine, znači za vas Priština nije na Kosovu, ponavljam. Dakle, to samo da se zna, to su stavovi Dveri. Toliko. Hvala potpredsednice vlade.